Ćao ljudi, ovdje Luka, danas igramo Minecraft preživljavanje. Ovdje sam sam, nema nikoga osim mene u ovom preživljavanju. Ajde da krenemo, da. Ovdje sam se stvorio. Jutro je. Možemo da krenemo da kopamo drva pa da napravimo crafting table. Op. Tu već neki... Već iron, dobro je. To ćemo kasnije da iskopamo. Opet nešto malo zabagovalo. Ok, sad ću ovo drvo da uništim. Ok, uništio sam ovo drvo. Sad ću ovo sve pretvorim u plankove. Da napravim ovaj crafting table. Da napravim pickaxe. Da skupim 3 stona i da uzmemo onaj iron. Vidim tamo da ima neka ovca. Dobro, idem odmah da ju ubijem. Treba će vam kasnije za krevet. Inače ovo je 1.12 verzija, tako da treba 3 iste vune da... 3 iste vune da imamo da bi napravili krevet. Ok. Evo ga, super. Tu je i treća bijela ovca. Sad ću da ju ubijem. Dobro, evo. Imamo vune za krevet, što je super. Da je, evo ga, crafting table. Sad ću da napravio sam pickaxe. Ajoj. Jako mi je prazan. Ovo je već drugi cave. Da je onaj cave što smo vidjeli. Ili to taj? Ovo je taj, verovatno. Nije taj. Ja ću onaj gdje sam vidio irona odmah. Tu je negdje. Mislio sam da je ovo, ali to je bila samo voda. Ok, konačno sam našao ovu pećinu. Jednoga iron, ali meni treba prvo stona. Da. 3 stona mi treba. 2, 3. Da skupim ove sve drva. Sapling. Ne sapling, nego planks. Tu ću staviti crafting table. Onda ovako. Ovako. Ne, ok. Sad ću da idem. Evo ga, napravio sam ovaj stone pickaxe. Sad kad mi ovaj kram prazan, mogu s ovim da kopam dok ne dođem do irona. Evo ga iron. Vidio sam skeleton i creepera. Ne znam da li vidite odavde baš dobro. Ok, imamo 6, 7, čekaj. 7, 8 ovih iron ore. Ovo ćemo malo kasnije da ispečemo. Treba mi još jedan stone da bi napravio X. Evo ga. Evo, napravio sam. Sada ću ovo da iskopam i da idem da skupljam malo drva zato što mi je ostao još jedan ovaj plank. Ok, ja tu kopam neko veće drvo. Ovo ne mogu da dohvatim, zato skačem. Ok. Evo s ovim wooden pickaxeom ću da kopam ovo lišće. Evo, baš sad kad je trebao mi je puko. Kad mi nije već trebao.
Ok. Ovo drvo ima baš dosta. Je baš veliko zapravo. Ok, popet ću se sa gravelom. Ok, evo ga, ovo predzadnje. Evo ovo zadnje, ok. Sad ću da uništim i ovaj gravel. Ok, ono drvo je imalo 20 ovih vuda. Da, oak vuda. Sad ću sve ja to da pretvorim u ovaj plankove. Tu sam crafting table, idem negde dalje. Još jedna ovca. Ok, mogo bi da vidim šta ima u ovoj pećini. Ali ako imamo... To! Evo ga iron. Ok, to je dobro. Evo me dole. Evo skupio sam irona. Ja ću sad tu da isečem dok se ne popnem gore, zato što vi verovatno tu ne vidite šta radim. Ili čak i ne moram, evo, pa popao sam se, ne moram da isečem ovaj deo. Ok, evo, popao sam se. Evo me. Ok. Ubit ću ovu ovcu. Ne treba mi toliko drva. Ok, imam 16 irona. Uskoro će noć. Ok, ove kokoške ću moći da razmnožim. Sad ću to i da uradim. Ok, evo tebi. Čekaj, evo tebi i tebi. Ok. Dobio sam achievement. Evo ih još kokošaka. Da pretvorim ovu belu boju. Light grey. A koja je ova boja? Ovo isto light grey. I ovo je light grey. Znači sve ovo cveće je light grey. Da. Sad ću ja to da pretvorim. Moći kasnije nešto da bojim sa tim. Ok, sad će noć. Tu će postavimo ova dva crafting tabla. Napravit ću... nemam dovoljno stona za furnace. Ali sad ću ja skupiti. Treba mi 4. Ok, evo stigao sam do kamena. 1, 2, 3. I još jedan. 4. Evo ovo ću još 2 ću prokopam. Da napravim peć. Evo je. Mogao bih i da napravim i krevet. Da mi ne bude beo krevet, malo ću, ovo ću da ofarbam sve u sivu boju. Onda ću da napravim sivi krevet. Lepši je i sivi nego beo. Ok, to ću stavim tu. Ok, sad ću da ospavam. Dobro. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali video.
lupite like i subscribe. Ćao!